Ovo sam uzeo za tebe, pošto ja imam Za svoje mene, wow. gameše. Pa Stvarno to su izgledaju isto. dobro. Zapravo izgledaju bolje od onih što imamo koje su Između kao ostalog, da. markirane. One sam uzeo sa Amazona. Da, one su bile... kako se sad javlja? Nije mekilni. Ovo je stvarno dobro izgledaju. Pa jako bolje imaju ovo kopčanje, imaju ove zakačke bolje, koje se zakače za pertle, da ne mogu da se pomeraju. Znači to što čisto malo ovako. Mislim, jako su Mislim da... savitljive, nisu krute. Da ne nazebeš preko zime. Hvala. Nisu krute u odnosu na one koje imamo. Znači ne znam da li ste ovo ikad nosili, ali ovo kad nosite, ovo toliko dobro grije. Znači. Provjereno. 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 I stvarno su dobro. Garantuje. Jer smo jednom prilikom pošli na jednu planinu i naravno gospodin je imao, ja nisam. I onda mi je on posudio svoje, pošto sam obukla tanji hlač u odnosu na njega i mnogo mi je pomoglo. Jako dobro dođe u situacijama tako. Jest, i vodootporne su to, Da. mislim, trebalo biti. To ćemo da probamo. To ćemo još da saznamo, da.